dobrodošli u Kosmos. Svi vi koji imate potrebu da saznate više, da spoznate dalje i dublje i koji u osnovnom želite da se družite sa ljudima koji baš kao i vi vole da istražuju izvan onoga što nam je onako svakodnevno dostupno i približno i u svakodnevnim medijima i u svakodnevnim razgovorima. Što ne znači da su gosti u Kosmosu nesvakodnevni. Oni su baš kao i svi mi, jednostavni, obični ljudi, možda sa malo po kojim talentom više ili možda sa po kojim interesovanjem više, ali i svakako ljudi koji žive u ovom trenutku, kako mnogi kažu, presudnom za našu planetu Zemlju i svi se radujemo što baš u ovom trenutku živimo jer smo svedoci ogromnih promjena koje će, nadamo se, da nam donesu samo boljitak. Jedan od takvih gostiju koji o promjenama i piše, odavno o njima razmišlja, iako svakako stoji čvrsto na zemlji s obzirom da se bavi i ozbiljnim poslovima, te je u pravu, te u ekonomiji, sve te tako ozbiljne stvari o čemu ovoga puta na sreću ne pričamo, ali je i publicista, pisac i naučne fantastike i romana, a odnedavno i poezije. To nije baš tako nedavno, to ćemo saznati od kada je. Moj gost u emisiji Kosmos danas je Dušan Ninić. Dobar dan, dobrodošli Dušane. Dobar dan. Dušane, ponovo smo zajedno u emisiji. Prošli put su povod bili vaši romani, a evo sada imamo i novu knjigu, jedno jako lepo pakovanje, jedna pesmarica je u pitanju. Dakle, sada pričamo i o poeziji. U međuvremenu izašla iz Poznaja, po drugi put, je li tako? Da. Ali, u čemu su sličnosti, a u čemu razlike između onoga što pišete u svojoj poeziji i onoga što pišete u prozi, osim što, naravno, u stilu pisanja? Pa ima tu puno i sličnosti i razlike. Naravno, ovo je ipak poezija, ali neka osnovna duhovna vibracija, ja mislim da je ista. Tako da može se govoriti o nekoj sličnosti utoliko što sličnu energiju nose i romani, one do sad izašle knjige, kao i ova zbirka pesama. Pogotovo što su i sve pesme ilustrovane odgovarajućim crtežima koji opet dodaju sa svoje strane i simbole i energiju. Te pesmice pojačavaju na neki način. Da. Crteži su također vaši, autorski crteža, i oni nisu samo obični crteži, ali ako spominjate da i oni nose energiju... Pa, obični ili neobični, ali u svakom slučaju prijaju ljudima koji i pojačavaju efekat, emotivni efekat same pesme. Tako da je to ukupno... Dobra priča. Dobra je priča. Kako kažu čitaoci. Da, dobra je priča da nas malo vrati ponovo poeziji. Malo smo zaboravili. Mislim, većina ljudi kad završi školu negde prestane čita poeziju, kao dobro, više ne moramo. Ali zapravo taj osjećaj koji proizvede čitanje poezije je nešto neponovljivo i trebalo bi ga gajiti. Mislim da nas ova vaša knjiga podsjeća na to zašto se poezija u stvari čita. Da, sigurno da je tako. To ste lepo rekli. A i sigurno da su se ljudi udaljili od poezije u posljednje vreme. A ovo je bio neki jednostavno unutrašnji poriv da neke svoje mišljenja i neke emocije moram izraziti kroz taj poetski jednostavni i sažeti izraz. Jer kroz romane, kroz pisanu reč opširniju, to je teže na neki način. A ove neke moje unutrašnje emocije posljednjih dve godine sam, ili tri, sažao u tu zbirku. Pesme su nastajale tako nekim svojim redom, kako su se moja raspoloženja menjala. I to je, bi moglo da se kaže ovako, jedno od dnevnih mojih raspoloženja u posljednjih nekoliko godina. Da. Kad smo već kod posljednjih nekoliko godina i ove u kojoj smo, i čitav serijal Kosmos je pokrenut da odgovori na pitanje Kosmo, ali i na osnovno pitanje šta nas zapravo čeka u ovim promjenama kojih smo svi svesni posljednjih nekoliko godina, ne samo u ovoj godini. Svašta nam se dešava kako na ličnom, tako i na nekom opštem planu. I naravno da ste vi ovde zato što i po sudu mnogih gledalaca i posetilaca vašeg sajta i ovog našeg veselog komšiluka modernog globalnog sela zvanog Facebook, po svim komentarima, ljudi shvataju da vi mnogo toga znate.
Mnogo toga osjećate, mnogo toga predviđate, mnogo toga komentarišete. Sav vaš rad i svo vaše delo je sažetak ogromnog broja uticaja kako naučnih, tako i onih nekih metafizičkih saznanja i spoznaja. I zato ste ovde da nam kažete, ajde prvo iz ličnog ugla, šta se vama, kako se sad odražava ta promjena na vaš lični život? Ne, naravno, neću vam zadirati u intimu, ne znam previše, ali da kažemo ste i vi običan čovek, osetite promjene, da. Jednostavno nešto se dešava. Da. Pa ono što je sigurno i što većina nas osjeća, da možda nemam pravu reč, ali raste duhovnost globalno. E sad, kad se kaže duhovnost, to ima različita značenja, ali činjenica da... Da, malo je taj izraz nezgodan. Da, ali da. Da su ljudi više u duhu i više emotivniji, više osjećaju okolinu i druge ljude. To bi bila možda najpravilnije, najtačije da se kaže. I da se jednostavno na taj način menja naša stvarnost. Da stvarnost nije više onako gruba i crno-bela kakva je do skora bila. Pogotovo ovih poslednjih godinu, dve to baš pokazuju. Tako da mislim da je to jedan veliki boljitak i da ovo vreme koje dolazi, po meni, bit će mnogo udobnije, pogotovo za dobre ljude. Dobro. Da kažem. Dobro. Dakle, doći će vreme kada će biti ispravno biti dobar. Nešto su nas poslednjih par decenija učili da ne budemo baš dobri, jer to se ne isplati. Ali... Da, ono, uči sine školu da ne radiš. Da, da. Ali... Pa sigurno da je tako. Ja kažem da mislim da ova civilizacija današnja koja vrednuje prvenstveno materijalna dobra i novac i neki status u društvu u smislu bogatstva i zapovedanja i dominacije nad drugim ljudima će zameniti civilizacija duhovnosti gde će etičke vrednosti biti dominantne. E sad, verovatno, dok se to sve ne uspostavi, bit će tu određenih lomova, sukoba, jer bojim se da će se desiti da u ovom periodu dobri ljudi budu još bolji, a loši možda još gori. E tu, ali to je jedan period koji je nemilovan da se prođe, ali neće to biti sve tako strašno kako možda neki misle. Neki misle da će biti lomova i da će biti katastrofa, mada negde čujem i ovako jedno mišljenje koje mi je bilo zanimljivo. Ljudi koji veruju da će biti katastrofa, pa njima je već katastrofa u životu. Ako žive sa tom verom i ako sa tim nešto čekaju da. Svaki sutrašnji dan, pa verovatno im život baš nije sjajan. Pa to se stalno i podgreva. Da. To se stalno i podgreva ta priča. Mi svake godine imamo najave o propasti sveta, o Nibiri koja prolazi pa će sve da uništi, pa meteoriti, pa čuda, pa sad ova eksplozija na suncu, pa 2012. pa ovo pono. Ali ja sam ubeđen da, ako ništa drugo, ima neko ko brine o nama da se tako nešto ne desi. Jeste uvereni da ima neko ko brine o nama? Pa da, baš jesam da to kako god nazivali, ali evo kolike su priče bile o Nibiri koja, i ja verujem da ona jeste tu i jeste prošla, ima i ti snimaka, to je taj meteorit koji nas zvanično prati, ali evo ništa se nije desilo, a po svim pravilima je trebalo da se desi. Da, da. Ali na kraju da, prođe i ništa. Pa, baš tako. Dobro. E sad, ako ima neko ko pazi na nas, u kojoj meri smo mi odgovorni za svoj život? I negde mi je cilj da u ovoj emisiji pričamo o tome šta svaki pojedinac može iz svog ugla, iz okvira svojih mogućnosti da učini za pre svega svoju stvarnost i da li uopšte pojedinac može da se usudi da pomisli da on utiče na stvarnost jednu opštu u kojoj živimo danas, na planeti pričam, celokupno. To ste lepo rekli, baš lepa pitanja, ali teško odgovoriti ukratko. Jer prvo je činjenica da mi našim mislima delujemo na sebe i na našu stvarnost. Jer misli nisu nešto što je samo fikcija što nam prolazi kroz glavu, nego imaju svoju energetsku osnovu koja utiče na ostale energije koje čine
taj naš matriks koji zovemo naša stvarnost, a realno je to i tekako povezano. I možda deluje kao već ofucana fraza kad se kaže treba voleti ljudi i misliti pozitivno, jer to se stalno ponavlja. Ali stvarno je tako, jer jedna iskrena dečija ljubav prema okolini mnogo toga rešava. I treba shvatiti da ne povući jednakost između nas i naših misli. Jer vrlo često se naše misli mogu i menjati raznim zloupotrebama i tehnikama nametnuti nam određene misli. Ali mi smo ipak ona tišina iza misli, a ne naše misli. Tako da treba čovjek da izgrađuje sebe, svoju duhovnost, svoje duhovno biće i mislim da nema potrebe za strahom. Jer nama se raznim tehnikama nameću misli, nameće ponašanja, nameće se strah od mnogo čega i strahom se manipuliše, ali u stvari jednostavno ko može bilo kome od nas nametnuti da bude loš. Jednostavno ne pristajem na loše misli koje mi dođu i ne želim da budem loš. Ne. A to je toliko jednostavno da samo treba sam sa sobom raščistiti neke stvari. Da, u tom smislu razvijati tu neku sopstvenu duhovnost, kako god je ko shvatao. Šta znači onda konkretno? Na koji način? Kako mi sad znamo, ok, pala mi je loša misao na pamet, ali kako da dođem u to stanje da joj ne dozvolim da se tu dugo zadržim? Pa, postoje mnoge tehnike za to. Znate, ako čovjek teži da bude smiren, ako voli ljude oko sebe, jednostavno takve misli ne mogu da se lepe za njega. Ja bih se usudio da kažem da je molitva Oče naš jedan od najboljih generatora ljudske energije i pozitivne energije, sigurno. E sad, ovo kad sam rekao, mnogi će mi možda zameriti koji imaju problem sa crkvom kao organizacijom, ali Oče naš je nešto iskonsko koje je možda i starije nego hrišćanstvo. Ovo će me opet drugi neki kritikovati zbog ovoga, ali Bože moj. Uvijek ima razlog. Ali je to stvarno jedan dobar generator ljudske energije, dobra zaštita od mnogo čega. Tako da to, ali svi mi znamo kako to ide. Jednostavno kao onoj pričici kad onaj aboridžin kaže belcu, pa vi beli stalno nešto pričate sa sobom i tražite nešto od Boga, ali ućutite malo da čujete šta Bog ima vama da kaže. Tako to je ovako jedna ilustracija, malo da se nasmejamo, ali je otprilike baš tako. Teško bi bilo sad objasniti kako to u stvari verovatno je moguće da čujemo šta neko od gore ima da kaže, ali da se vratimo na Oče naš, pravo da vam kažem, ja znam mnoge ljude, pa ne znam da su mnogi, ali sve više srećem ljudi koji se pomole pred hranu, pre nego što počnu da jedu. Stvarno izgovore Oče naš. I to neki mladi ljudi koji kao nešto su bili na istoku pa se nešto kao tamo zarazili silnim nekim istočnjačkim veštinama i onda se vratili ovdje i rekli pa imamo mi to isto, ali ovo je moje Oče naš izgovori i onda jede tu hranu. Drugo, dobro na slavama ili već u nekim našim običajima, mislim da to u svakoj porodici se ipak izgovori. A još je Nikola Tesla mnogo pričao o molitvi i onda nekako kad spojimo najvećeg svetskog naučnika i onda tu neku možda čak i pomodarsku, pomodarske običaje da se sad kao nešto ajde izgovara neka molitva, ipak dolazimo do nečeg da možda i to jeste neko buđenje te neke svesti, da ljudi počinju da shvataju da ima nešto u tome. Ako je rekao veliki naučnik, ako je to u tradiciji, onda... Da, pa sigurno da je tako. E to je upravo ono što nebo samo već utiče na ljude, da tako kažemo, da su počeli. Ne mora, ako kažemo da je duhovnost sve veća i veća, to ne znači da sad je to samo potencijal, nego već se to odražava na ljudima. A što jeste to uslov rečeno pomodarstvo, a to je u stvari samo vraćanje onim običajima koje su naše deke i bake i imale. Znalo ste da recimo so se prvo stavi na stoka se postavlja trpeza. A zašto? Zato što so po vjerovanjima razgoni zle sile. Zato se ona prvo se slanik stavi pa onda. A onda znamo da hrana i voda i sve
oko nas upija određene energije naše. Ako se mi pomolimo pred tom hranom koja je postavljena, ona će nositi tu energiju kvalitetnu dok je budemo unosili. Tako da sve ima neko svoje i uslovno rečeno naučno objašnjenje, ali sve su to neke stvari koje su stvari poznate, ali mi smo ih ono doba ateizma pogotovo potpuno i čak namjerno sklonili u stranu. Tako da, a ovo za Teslu ima onaj članak koji je izašao tamo negde između dva svjetska rata, čini mi se, gde je u intervju jednim novinama Tesla izjavio kako se celog života bavio pitanjem povećanja ljudske energije, a da mu je to bilo stalno na dohvat ruke, da je upravo Oče naš najbolji generator potencijala ljudskih i ljudske energije. Tako da je to baš jedna zanimljiva priča, a to je istina. Da, da. Tako, to su baš njegove reči. Vaše predavanje čak postoje na temu energije, je li molitva Oče naš. Također ste i u romanima pisali dosta o tome. I ja sam je recimo ponovo savladala, naučila i počela da je primenjujem. Moram da priznam zahvaljujući vašoj knjizi. Inače mi to do tada nije izgledalo tako moćno, niti sam je osjećala tako moćno. Hvala vam, ali mene je Oče naš odavno fascinirao jer ne znam kako sam i počeo uopšte da ga proučavam. Jednostavno je to opet tako neki sklop okolnosti, ali sam... Nebo poslala. Da, da. Nisam ja htio da kažem. Da, da. Ali realno, tako da se spojio ovo osnovno naše pravoslavno učenje o molitvi i ezoterijsko, teozofsko sagledavanje molitve Oče naš. I onda se to otvorio jedan neverovatan sistem, jedno neverovatno saglasje, jer sedam molbi iz molitve odgovaraju sedam elemenata prirode, odgovaraju sedam tonova u muzici, onda se tu otvorio jedan ključ koji nose muzičke skale, ali to je opet sve. Ali sad je ovako, deluje komplikovano kada se kaže, ali je isti raspored, jer imamo tu tri one, da tako kažemo, više molbe i četiri niže koje se odnose na već višu i nižu. To je višu i nižu duhovnost. To je isto i u odnosu na periodni sistem elemenata i na mnogo toga. Znate, sad da ne ulazim u predavanje. Dobro, dobro, sve je povezano. I da se vratimo na pitanje kojim smo u stvari došli do molitve, a to je pokušaj da se poveća sopstvena duhovnost. To je u stvari naš cilj i dakle vi kažete da možemo molitvom sigurno da utičemo na to, da povećamo sopstvenu energiju, vibraciju. Šta se onda zapravo dešava? Mislim, sad povećali smo vibraciju, izgovorili smo molitvu i kao idemo u dan. Sad idemo u gradski prevoz, pa putujemo, pa... Da li smo onda stvarno promenjeni pomalo? Pa to se osjeti. To se osjeti jednostavno od onog da ćemo lakše naći mjesto za parking, pa da ćemo biti prijatniji prema drugim ljudima. I opet je ono, ali naravno molitva, i može neko da izgovara Oče naš samo kao reči, a da uzgred mrzi ceo svet, i teško da će mu biti bolje. Ali čak i takvo izgovaranje molitve polako će ga menjati. Ali to je sa onim što smo malo pre rekli, da mora da bude i taj potreba za osjećajem ljubavi prema okolini, počev od svojih bližnjih pa do svih okolo. Jer to se širi, znate, ako vi idete, vozite ovo u saobraćaju ovom ludom našem i onda neko vam izleti, ako mu vi svirate, on će, nervirate se, on će isto tako nastaviti da širi nervozu po gradu. Ako vi njega propustite, mahnete mu, on će se postideti i onda će on propuštati druge. Tako je, širi se i dobra i loša energija. Znate, ovo je samo jedan banalan primjer. Tako da osjeti se to sigurno. Što kaže, pozitivno razmišljanje, to je se stalno se ponavlja, ali ja bih dodao, tu treba voditi računa, jer pozitivno razmišljanje lako pređe u euforično razmišljanje, koje može da bude jako opasno i to vuče samo zadovoljstvo, vuče gordosti. Znači, pozitivno razmišljanje, ali ne euforično, što čini mi se da je to Castaneda rekao u onoj formuli tiha strast za životom.
Mislim da je to baš jezički ovako najpribližnije kakve bi trebalo da izgledamo. Da, tiha strast, ali tiha. Da, ne da znači ne ona euforična, ne ona napadne. Dobro, a sad recimo priča o tome da na raznim sredstvima se utiče na naše misli. Opet da se vratimo na tu priču. Postoje sad ti neki visoka tehnologija, o tome ne moramo da pričamo, ali da spominjemo ono što nam je svakodnevno u životu, a to je gledanje televizije. Sa jedne strane, svaka reklama, svaki film ispunjen je maltene, jeli svaki, nekim nasiljem i nekim ružnim stvarima koje opet bude taj strah. A sa druge strane, malo da tako kažem svesniji ljudi probuđeniji, u svakoj replici, u svakoj rečenici glumca pronalaze predivne poruke neke ljudskosti i tako. Da li tu sad možemo opet da biramo, da li je onda potrebno da uključimo malo više svesnosti kad gledamo TV i da li je to moguće kada gledamo u taj ekran da uključimo svoju svesnost? Pa nisam ja za to da kažem evo sad ćemo da ugasimo televizor i znate, treba činjenice da nas tu vrebaju svakakve opasnosti. Još je lako ako možemo, ako je samo ne sviđa nam se scenario, ne sviđa nam se šta pričaju, pa ćemo promeniti kanal. Ali ima tu psihodeličkih efekata koje nose. To ljudi koji se bave specijalnim ratom znaju dobro kako se utiče na posvest ljudi preko ekrana. Ali s druge strane ima mnogo i pozitivnih informacija koje se tu mogu skupiti, ima mnogo i dobrih filmova, ima tu, mada, nažalost, to je opet malo ređe, ali je, s druge strane, ništa nije crno-belo. Ono što je po meni tu jako opasno, a što mnogi ljudi od toga ne beže, je upravo veličanje osvete koje, maltene, u svim filmama, čak i u informativnim emisijama, osveta je nešto što je osnovna tema svih bukvalno emisija, a to je jako, jako destruktivno i za našu psihu i za našu energiju. Opasno i potpuno nepoželjno, tako osveta potpuno je jedna nepoželjno. Od... Pa onda smo isti, ako se svetimo, isti smo kao i agresor. Ne znači da treba pustiti da nas neko napada i uništava, ali svetiti se je jednako, onda smo potpuno isti. To je malo škakljivo pitanje, pogotovo za ove naše prostore, s obzirom na sve kroz šta su naših nekoliko naroda prošli u proteklim decenijama. Vrlo je škakljivo pitanje, treba li se zaboraviti, oprostiti, osvetiti, ali zapravo su to besmislene stvari. Ako gledamo na sadašnji trenutak i na budućnost, onda vraćanje u prošlost, pogotovo u tom maniru, nema smisla tako. Pa, to ste baš lepo rekli, jer upravo vrlo često se meša samoodbrana od osvetoljubivosti, znate. Jer mi mislimo, ako smo pustili da nas zgaze, da tako kažem, sad moramo im se osvetiti. Treba braniti se, treba, ako nam je nešto oduzeto, vratiti ga. Ali s druge strane ne znači da istom merom vratiti u smislu uništavanja. Ako je neko meni polomio sliku, ja da idem njemu da pomoći sliku, mislim, glupo je poređenje, ali je stvarno, ali upravo tako se dešava. Vrlo često se meša upravo ta odbrana od napada, odbrana od revanšizma i od svega. Dobro, da se vratimo onda na ključnu stvar koju ste nekoliko puta spomenuli i vaša poezija govori upravo o tome, a to je ljubav. I spomenuli ste na početku da bi trebali kao deca da gledamo sa ljubavlju, sa jednom dečijom ljubavlju na čitav svet. Kako je sad to moguće nekako ljudima objasniti da to tako može da gleda svako biće? A nije to tako teško. Ja mislim da to u svima nama postoji. Znate, niko nije samo dobar ili samo loš, nego jednostavno životne okolnosti, jer svi imamo iskušenja. A što kažu, Bog nam ili nebo, ili već kako ćemo zvati, uvijek nam daje ona iskušenja koja možemo podneti i koja treba da prođe. To je kao neka škola, kao idemo iz razreda u razred. Samo da smo položili ili nismo, znate, pa neko i ponavlja. Ali jednostavno je tako. Nije to uopšte tako teško kako izgleda, nego ljudi su
ostao je bez posla, ne može da plati struju, nervozan je, onda agresiju usmeri prema porodici, prema deci i to se onda ta deca idu dalje. I to se napravi se haos, vrlo se lako napravi haos u ovakvim vremenima kakvim sada živimo, vrlo lako se poklekne pred mnogim takvim banalnim iskušenjima. Da, banalna, ali koja su životna. A šta biste sad vi, recimo, kao savjet neki dali čoveku, ako bi vas pitao za savjet, koji je izgubio posao i sad ostao je bez posla i sad da ne sklizne u tu stranu, šta taj čovjek da radi? Kako da razmišlja? S kakvom mišlju ujutru da se budi? Šta da mu bude neki cilj? Izgubio posao i šta će sad? Da, pa teško je to savjetovati, ali znate, jednostavno rješenja se uvijek nađu. Koliko ako se traže. Delova, da, ali i na pravi način da se traže. Ako je čovjek u grču, ako stalno razmišlja samo o tome, on prosto iscrpi tu svoju mogućnost da mu se otvore vrata. Ne znači da treba, opet kažem, euforičnost je destruktivna, ne znači da treba biti ono, nema veze, ostao sam bez posla, lako ću ja naći drugi posao. Nije ni to dobro, znate. Ali ne opterećivati sebe, opet ono što sam rekao, jedna tiha strast za životom, jedan mekši pristup celoj priči, jedan zdravi, ako je čovjek emotivno zdrav i pokuša sebe da dovede u tu neku mirnoću, otvorit će mu se vrata, ukazat će mu se prilike, sigurno. Mislim, ovo je mnogo lako reći, ali kad je čovjek u takvoj situaciji, teško je izaći iz toga, ali treba se okrenuti u nekom svom mikrosistemu, okrenuti se porodici, okrenuti se deci, prijateljima, svojim ljubavima, tako da nije to baš tako teško kako izgleda. Da, da, delo je nemoguće, delo je da se srušio svet ako nam jedan stub oslonca recimo se izmakne, ali zapravo postoji ona neka stara koja su naše bake uvijek govorile, ko zna zašto je to dobro. Je se vama desilo nekad u životu da vam se nešto što je u startu izgledalo kao jako ružno i strašno na kraju pretvorilo u dobro? Jeste, jer to me, život me više puta tako gurao u neke neobično dešavanje i neke promjene u životu koje su mi bili u momentu strašni. Nisam shvatio kako je to moglo da se desi, a posle nekog vremena, posle nekoliko mjeseci ili godina, shvatio sam da je to bilo od presudno pozitivne važnosti za moj život. Jer često mi nemamo hrabrosti da se odlučimo na važne korake ili ih ne prepoznamo. A ako skupimo dovoljno sopstvene energije da treba da idemo u dalji neki razvoj, a koji je opet vezan za neke životne okolnosti, životne promjene, nebo će učiniti sve da nas gurne u tom pravcu. Koliko god se nama to delovalo čudno ili teško, ili da nam se nešto loše dešava, ali na kraju se vidi, jer nebo uvijek rešava na najkraći mogući način. Ne pita nas da nam je to udobno, nego bitno da se desilo. Da stignemo tamo gde treba da stignemo, gde je u stvari dobro da budemo. Baš tako. Pa recimo u Alhemičaru, Koeljo kaže tako nešto. Da, kada nešto jako želite i kad nešto valjda treba da se dogodi, onda čitava vas i ona, mislim da je u prevodu uroti se, da zapravo ispuni se ta vaša želja i baš je tako. Ako smo stvarno na svom putu i postavimo želje kako treba, pa onda da se ponovo podsjetimo toga da, dakle, trebalo bi sa ljubavlju da gledamo na svet, na ljude oko sebe, trebalo bi da nađemo u sebi to nešto, jeli? Svi to imamo sigurno, u sebi, samo ga zaboravili smo da to imamo. I zaboravili smo da se setimo da to imamo. I to pa još. Čak, da, ne umemo ni da se setimo da to imamo. Još smo dalje otišli, da. Ali to je jedna od stvari koje bi nam mogle pomoći u svakodnevnom životu. I kad nam se desi onda nešto ružno. Na tome insistiram sad ovom prilikom zato što svima nam se dešavaju neverovatne promjene, neočekivane. Ljudi koji odlaze iz našeg života naglo, gubici poslova, raznorazne situacije koje čovjek stvarno u prvom trenutku ne može da doživi drugačije nego tragične, ali koje onda negde iz nas izvuku nešto kvalitetno i dobro.
i to se pretvori u nešto sasvim drugačije. Da. I možda bi trebalo da se ljudi češće podsjećaju da je sve to zapravo možda samo jedan životni tok koji nekad ide ovako, nekad onako i da se ne bojimo promjena. Kako vi konkretno vidite promjene? Šta će to sad nama sve da se dešava? Mislim, da, sigurno neće biti sa te 2012. Tog 21. decembra, pa neki rejs, ne znam kakav. Prvo, najverovatnije neki... neće, jel? Čekaj, da kuću se budu drva. Dobro. Znači kako, sigurno je, ja bar mislim, ako smem tako da kažem, da neki veliki kataklizmi prirodnih u smislu smaka, sveta i ne znam čega, da sigurno neće biti. Znači. S druge strane, takve su okolnosti geofizičke i astronomske, pa i astrološke, da će biti zemljotresa, poplava, tih čuda, bit će sigurno, vulkani će proraditi, toga će biti dosta. Ali duhovnost će biti, ono što smo i rekli, i te energije pozitivne, kosmičke, bit će sve bliže nama. Možda je to prava reč, dostupnije svakome. Znate. Ali ne znam ko je to rekao, i to mi se sviđa, to poređenje, da će 2012. i taj period nadalje biti kao da smo svi ušli u crkvu. Pa je nekome tamo lepo, nekome i nije baš lepo. Tako da može tu da bude antagonizama među ljudima, ali generalno sam ja optimista za tako nešto, za vreme koje dolazi, koliko god delovalo. Jer to je ono što smo i malo pre rekli. Nekad nam se čine strašne te promene koje nam se upravo desu, ali možda to baš tako i treba. Možda trebamo u jednom momentu da ostanemo bez posla, da se i posvađamo s nekim ljudima, bolje da nismo s njima ako oni nose takvu energiju koja bi nam smetala ili mi njima, ili oni nama, ili već. Znate, sve to ovako, ne možemo prepoznati taj scenarijo koji se zove naš život. Da. Negde sam pročitala da kockice mozaika nemaju smisla sve dok se čitav mozaik ne spoji. Znači, tek kada prođe vreme, kada ih složimo, ne znamo zašto ta kockica stoji tu, ali na kraju kao slika u celom mozaiku, onda tek dobija smisla zašto se nešto desilo. Tako da tek kad pogledamo iza nas, zapravo shvatimo smisla. Zato bi bilo dobro podsjetiti se povremeno da ima sigurno razloga zašto se taj mozaik tako slaže. I ova kockica, koliko u nekom trenutku besmisleno izgleda, ipak ima smisla zašto se baš tu u našem životu nalazi. Jer ljudi su nekad više imali poverenja u neki nebeski red ili u Boga ili već kako ćemo to zvati. I podnosili su sa mnogo manje, ja bih rekao, razmaženosti nedaće nego danas. Jer svi smo sad manje više hedonisti, svi volimo, navikli smo na te neke udobnosti i s pravom smo, mislim, navikli, ali isto tako u životu moraju da se dešavaju i loše stvari. Ali sve za vreme, sve to prođe, ne treba uništiti sebe zato što nas se desilo nešto loše. Pa sve prođe, i dobro i loše. Da. Tako da sve treba premostiti. Tačno, da. Često se setimo da pomislimo kada smo u lepom nekom raspoloženju, da kao, jao, šteta, ovo će sigurno da prođe, jer sve što je lepo kratko traje, a uglavnom se ne setimo da sve što je ružno kratko traje. Ako ga tako drži, pa i ono će da prođe. Da, to kaže, kao ono kad kaže da ciganče se raduje kad pada kiša, jer posle će da bude sunce. Pa da. Ali, pa to je zato što se uvek plašimo od toga, plašimo se da nam bude dobro, to je od uvek u čovekovi psihi bili, kao sećamo se oni srednjovekovi samokažnjavanja, da se to neko zlo koje mora, uslovno rečeno, mislimo da mora da nam se desi, onda ga sami kanališemo, sami sebi nanesemo zlo da ne bi nam se desilo. To je ta, da ne bi se samo sebe, ko zna kako desilo. To su ta srednjovekovna bičevanja, samobičevanja i svega je to bilo. A ta svest postoji i dan danas u glavama mnogih ljudi i onda se prosto plaše da budu srećni. Da. Pa ja dan danas nailazim na mnoge ljude koji se plaše da budu srećni i koji tvrde da to nije pametno, jer onda će se sigurno desiti neka velika nesreća. Pa ja kažem, nije pametno biti euforičan, ali srećan, to je jedini recept za kvalitetan život, biti sretan. A nemamo u suštini, ja pitam ljudi tako često sa prijateljima, poznanicima, vidim, uđu u neku depresiju, ja ih pitam, pa dobro, ali šta misliš, koliko bi se ljudi menjalo sa tvojim životom? I onda sam mi mislio,
Pa puno. Pa da. Pa kaj, ali i šta sa tebi tu toliko fali? Tačno, tačno. Ne fali, tako ne da, fali nam mnogo. Nije baš sve tako kako izgleda. Ajde da se dotaknemo, evo sad pred kraj, nečega što mnogi tvrde da je to upravo ono o čemu su neka predskazanja govorila, da ćemo se moliti pogrešnom, to jest lažnom Bogu. Mnogi tvrde da je novac taj lažni Bog koga smatramo svemogućim. Kako predviđate, s obzirom i na vašu pravu struku, jeli? Zapravo pravnik ste, ali ste dugo godina i u ekonomiji bili, bavili se time. Kako predviđate sad šta će da se dešava sa tim novcem? Možda ne predviđanje, evo vaša neka logika, da ne kažemo predviđanje. Dobro, znate kako teško je dati neke prognoze, ali neke zakonitosti se znaju. Novac je samo jedno sredstvo, njemu se vrlo često pridaju svakakva značenja. To je sredstvo kao svakog drugog koje može da se upotrebi ili zloupotrebi. Čini se da je današnji novac, mislim, su svetskim razmerama zloupotrebljen i da on više postao, čak nije ni znak novca, znači znak zlata, nego je postao nekakav multilevel. Ali ono što je, ja mislim, pozitivno za ovu godinu je to da prestoje izbori u Americi i onda oni uvek vode računa da reše svoju ekonomiju, a samim tim, pošto su daleko, daleko najveći od svih, rešava se i ekonomija ostalih zemalja. Tako da, generalno, nisam pesimista. Mislim, i ove priče sa evrom, da je to malo naduvana stvar, da bi se skrenula pažnja sa nekih drugih problema koje nas konkretno, da sad ne ulazimo u neke političke priče, ali realno, nisam pesimista. Mislim da je to sve malo više naduvana stvar, da će evro nestati, da ovo, da ono, to su po meni gluposti. I mislim, jer njima na jesen idu izbori predsjednički, oni krenu s time da štampaju pare, malo dignu inflaciju, ali se zahukta privreda, ljudi troše, proizvodi se, prodaje se i krene to. Tako da, a oni su ipak daleko najjači od svih i tako da to već od marta meseca bi trebalo da se uđe jedan mirni period, koliko god to ovako delovalo sad čudno, ali daj Bože da sam upravo. Dobro, vidjet ćemo, jeli? Da, emisija svakako ostaje na internetu za početak, moći će da je gledaju i ovom i u onom periodu, pa kad dođe i to neko vreme. Mogu da mi kritikuju. Mogu, da, kad već prođe. A što kažete vi, evo, za sam kraj na to što se mnogi ljudi koji su se malo više, da tako kažem, probudili i svesni da ima malo više iza toga što nam donosi svakodnevni posao, novac i te obaveze, pa malo više se okreću prirodi. Da li je to jedan od puteva koji bi negde trebalo pratiti? Naravno da ne može svako, je li tako? I naravno da neće svako sad da se okrene prirodi, ostaće ljudi i u gradovima, ali da li mislite da ova naša zemlja upravo možda u tome treba da pruži primjer ostalima jer mi imamo lepu prirodu? Još uvek. Pa sigurno da je tako. Mislim, ja često kažem, vi ste dobro pitanje postavili i sigurno da je tako. Znate, prvo, gradovi su gradovi. Mi moramo da živimo gradovima. Ako hoćemo da radimo one poslove, jednostavno mora tako da bude. Ako poslove koje radimo, moramo da budemo tu gde su nam, a to su ipak gradovi. S druge strane, velika šansa ove zemlje je turizam. I to, ali nažalost, mi smo vrlo često autodestruktivni, jedni i druge podmećamo, tako da bilo koja inicijativa teško prolazi, ali koliko mi imamo toplih izvora, koliko banja, koliko lepih predela, da bi tu mogli sigurno dosta da ljudi živi od turizma i od nekih stvari. Ali sigurno da mnogi će želeti da se povuku u prirodu, ali s druge strane, to je možda i neko bežanje malo od stvarnosti. Treba se sukobiti, ali sukobiti se sa problemima oni kakvi jesu i gde se nalazimo. Ali s druge strane, sasvim je u redu da neko izabere svoj put i da živi tamo gde mu se sviđa i gde mu je lepo. Pa sad, da li će to biti negde u prirodi ili negde drugo? Vidjet ćemo, da. Ali svakako okolnosti. Da. Ali svakako onda, evo, da rezimiramo za kraj. Možemo da napravimo jedan rezime, da mi malo više više opratimo pažnju kako se ponašamo jedni prema drugima. Da to malo bude više ljubavi, jel tako, bez obzira na sve okolnosti. Iako izleteo taj iz ulice automobil, da ga propustimo. Baš tako. Takve stvari stvarno mogu da nam pomognu u svakodnevnom životu.
još neko davno rekao, kad bi svako na svetu usrećio samo jednu osobu tog dana, svi bi bili srećni. Ne sjeća se ko je to rekao, ali stvarno je tako. Da, znate, da. Malo u stvari treba, jako malo, znate, ali nažalost to zaboravljamo. Dobro, ali evo, mi smo tu da se podsjetimo, da je jako malo da. Treba, da. Evo, recimo, jedna od vaših pesama može da pomogne nekome koje je u nekoj situaciji teškoj. Ja znam iz ličnog iskustva, zato to želim i da kažem, da pesme vas prebace u jedan drugačiji i lepši svet koji onda više nije nestvaran svet poezije, nego shvatite da je to sve jednako stvarno. Dakle, ono što je u vama, u vašoj duši i u srcu, jednako je stvarno kao i ono što je spolja i treba samo naučiti da se spoje ta dva sveta, a ona su spojena ovde u poeziji. I da. Beskrajno se vrte u krug i stalno se spajaju, u stvari daju nam jedan osjećaj predivne jedne večnosti i spokojstva koja nam pomaže da onda i ovaj sadašnji trenutak koji možda nije baš uvek tako nekako sjajan, mi malo ipak onako uglačamo pa nek se on ipak zasija. Da. Jer to, svaka pesma jeste neka metafizička formula ili generator da pokrene. Jer ono, možda će delovati čudno, ali ono što mi je najbolja kritika koju primam od čitalaca je to da kad mi kažu da su morali, da su se rasplakali uz neku pesmicu, znači da smo na istoj duhovnoj vibraciji, da sam uspeo nešto da pokrenem neko čišćenje u njima. Znate, tako da. I da plačemo slobodno, tako? Ako je plakanje to je, čišćenje? Da, mislim da nije sramota plakati, jer to je olakšanje posle toga. Dobro, Dušane, zahvaljujem se na ovom razgovoru. Biće prilike, verujem da se sretnemo još. Hvala vama puno što ste me pozvali. I vidimo se u vašoj pesmarici. Čitaćemo pesme zajedno. Vama, poštovani gledalci, od srca hvala preporučujem vam da čitate o duhu i u duhu, kako se zove ova predivna zbirka pesama, i da se podsjetite da su u stvari veliki recepti za veliki, kvalitetan i srećan život zapravo tako jednostavni i tako mali da je potpuno jasno zašto smo ih zaboravili, jer su tako sitni i tako beznačajni pa smo mi zaboravili. U potrazi za nekim velikim odgovorima na velika pitanja zaboravljamo da je malo ljudskosti, malo nežnosti, malo dobrote sa naše strane ono što nam je rođenjem dato. Sasvim dovoljno da sebi i drugima život učinimo kvalitetnijim. Pa da probamo. Do nekog sledećeg susreta. Želim vam mnogo radosnih trenutaka i svako dobro. Rodila se žena, mala vila, kažnjena za ljubav, mala vila. Stigla iz nebeskog pravetnila, mala vila. Morala proći zemaljski život, ljubav tražeći nebesku, mala vila. I nađe je ona u pogledu vilenjaka, zarobljenog u telu zemaljskom, mala vila. I poda mu se sva, ali srce nebesko u rukama njegovim muči i opire i slatku patnju osjeti, mala vila. I nebo i pakao sve do časa svetlosti potpune sjediniše se u suzama njihovim, kad blaženstvo Božje osetiše i nagrada beše neizmerna, mala vila.